I moram odmah na početku da kažem da se moj stav razlikuje poprilično od tog nekog opšte prihvaćenog stava da su studenti ispred RTS-a radi raspisivanja konkursa, jer RTS niti imenuje članove REM-a, niti raspisuje konkurs. Znači, logično bi bilo da ako je to povod za proteste, da se protestuje ispred Skupštine koja imenuje članove REM-a ili ispred REM-a. Ja sam uveren u to da se tu radi o jednoj zapravo internoj interesnoj grupi unutar samog RTS-a koja je povezana sa nekim delovima opozicije. Vi niste na poternicama koje su studenti objavili i tako dalje, vi niste videli Dragana Bujoševića, niste videli ni Oliveru Kovačević. Nijedan od tih sindikata nije tražio smenu Dragana Bujoševića. Interesne grupe pokušavaju da spoljne produkcije, da zadrže, da dobiju spoljne produkcije, da kontrolišu marketinški prostor RTS-a. Znate, marketinški prostor RTS-a je 25 miliona eura. 23. godini RTS potrošio na proizvodnju programskih sadržaja 46 miliona eura. RTS je proizveo samo 2,5 miliona eura. Sve drugo su licencni programi i spoljne produkcije. Zapravo, da kažemo onako narodski, nemojte mi zameriti, tu se radi samo o lovi.